imamo. Naša 2 da i 2 ne. kandidatkinja. Ali zašto sačekaš da ja kažem ime kandidatkinje i onda Pa glasaš? isti je đavo. Dobro, u pravu si. Andreja Vantić, 20 godina, iz Tuzle, njena mentorka Jelena Karleuša, 2 da, 2 ne. Pa šta želiš prvo da čuješ, da ili ne? Sve jedno. Hajde onda da. Evo, Đani ili Dragan. Pa meni si iskreno, malo su ti krajevi, to da radiš malo na tome, samo te krajevi, inače boja glasa ti je super i po meni si otpjevala tačno, samo ti krajevi malo, styling, prelep, lepa haljina. Za tebe čista desetka. Pa, Skoro. 8+. 8+, dobro. Dragane? Pa meni je boja glasa vrlo lepa, razumljivost teksta vrlo jasan. Jedini možda eventualno problem, sad ne znam koliko to može da se utiče, da se popravi, malo veštački ti ukrasi koje izvodiš preko onako malo seckanja, ali borba za lepotu je dozvoljena, pa može i tako, ali je meni bitno da si mi držala pažnju i da prosto ne vidim razloga da se ne bi dalo da. Hvala puno. Ritmika je u redu, pevačka ritmika, styling je sasvim na mestu, jedan odmeren, pristojan, kulturan, uz pesme koje si pevala. Bravo. Hvala puno. Hajde da čujemo i razlog. Ne. Ajde. Meni je prva pesma bila odlična, sviđala mi se, visina glasa, vokal mi je odličan, imaš baš previsok glas i meni sve to prija, ali mislim da je kolaps s odabirom druge pesme i da Lepu Brenu baš ne možeš da pevaš i baš ti ne stoji, meni makar ne prija. Sve vreme mi to nešto pišti i malo mi je čak i to malo seljački otpevano da kažeš nego što treba i ne znam, mislim da te, ne da si ti, mislim nema loši kandidata u 4. krugu, ali mislim da je to bilo pola dobro, pola nije bilo dobro, mislim da je loš odabir druge pesme, ono što je danas tebe, da kažeš, osakatilo što se tiče, što ne znači da u baražu nećeš proći normalno, ali eto, Vikice. Pola baci, pola Šarcu daješ, a? Pa, znaš šta, svaka ocena je za đaka. I ne mogu, ja više puta kažem, niti su svi najbolji, niti su svi najgori. Ovde i kolege koje su dale da, niko nije bio saglasan sa tim da je bilo savršeno. Tako da ni mi koji smo dali ne mislimo da je sve bilo loše. Znači, tu si negde na pola. Što se tiče prve pesme, tu mi je nedostajala emocija. Ali dobro otpevala, Viki, dobro otpevala. Pa vidi, ona je propratila melodiju. Ali da kažeš kao aj prvu nek dobro otpeva, a drugu nek pokida onda. Tako je, ali da bi dobro otpevala pevanje... Ali nije bila za ne po meni. A zato što je ovo Đani 4. krug. Pa vidi, Đani, kad bi svima davali, ako bi gledali da svako ko je bio sad... Pa u 5. krugu secite sve, brate. Pa vidi, pa da, onda u 5. ćemo, pa ne može, svaki krug je tako. Znači, ne ocenjujemo... 5. krug je sledeći 5. 5. je kasapljenje. Uopšte ne ocenjujemo paušalno, nego već po nekim segmentima. Po segmentima, ako sada gledamo u 4. krugu kakva ti je boja glasa, ja sam to recimo gledala u 2. i u 3. Ritmiku sam također gledala u 2. i u 3. Sada već ulazimo u neki veći level, a to je i dinamika i način donošenja teksta i izraz i izražajnost i da obe budu dobre i tako. Tako da i moji kandidati i bilo čiji desi se najbolja namera, ali jednostavno u tom momentu ne donesete, nije vam dam, nije vam moment i tako. Bilo je tu dosta dobrih i lepih stvari, a dosta i loših. Kao što sam rekla, prva pesma nedostajalo emocije i tih fraza koje si izvodila, tu mi je falila i dinamika, tu mi je falila i emocija i prosto način donošenja. Nisi bila u falšu, otpevala si je melodijski tačno od početka do kraja, ali to nije ono što je dovoljno za ovaj krug da bi ta pesma tako izgledala. Što se tiče druge pesme, ja obožavam pesmu Robinja, ali tek ona nije bila pevački dobra. Tako da, eto. Dobro, zato ima 2 da, 2 ne.
Pa zato Šta je ima bilo dva da da, bila je u dva ne. intonaciji, nije bila toliko u Viki. falšu, otpevala je melodijski tačno, kako ti reče ritmički tačno, okej je, zato ima 2 da i 2 ne. Hajde da čujemo i mentorku. Prvo bih hvala za ove, ajde mogu donekle i da se složim da nije možda bilo previše emocije u prvoj pesmi. To je bilo samo do treme, ali njena predivna boja glasa, njen volumen, njena intonacija, prelepi ukrasi i tako dalje su definitivno bili za da. Počela bi od nečega što je meni bilo fascinantno večeras, a to je tvoja lepota. Ti večeras izgledaš kao hollywoodska diva i ti si nadprosečna lepotica. Ajde, prvo od toga. Obukla si se bukvalno kao za Met Galu i kao za crveni tepih. Prelepa si od šminke, frizure, haljine, držanja, te elegantne damske energije koju ti posjeduješ, stvarno si posebna, a lepa si kao bog, stvarno. Hvala. Sa druge strane, ti si odlična pevačica sa kojom samo treba da se radi na samopouzdanju i da se pustiš, da pobediš svoju nesigurnost, svoju stegnutost i da pevaš tim svojim prelepim anđelskim glasom i ti ćeš biti veoma uspešna u ovom poslu. Moramo da radimo na savlađivanju treme. To je sve što tebe sprečava da napraviš veliki posao. Eto. Hvala. Dobro. Ajmo aplauza. Andreja želi nešto da kaže. Ja bih prije svega da se zahvalim mojoj mentorici koja me je vratila u takmičenje i jedan mali znak pažnje. Da, šta? Šta, 1000 evra? Ne lupaj glupostima. Ovaj poklon iz backstage-a ja uzimam, jel? Ima i nešto u backstage-u. Pa Ovo je nema u prava backstage-u, ali ima dama. kod kolegice ovde. Moja kesa Bravo, Đanija što je Andreja, svaka poklonila. čast. Hvala ti puno, žena ženi. Hvala ti. Piše i da je za mene. Hvala ti. Meni je svaki put neprijatno kada od kandidata dobijam poklone, ali znam da je od srca i znam koliko smo se povezali i postali i prijatelji, onako kao majka gledam na svakog od njih. Hvala ti, čuvat ću ovo i bori se glavu gore, idemo u baraž, borimo se, prelepa si. Hvala Prelepa. puno. Hajde da čujemo i tvoju podršku i nema odustajanja. Dobila sam i ja svoj poklončić, zadovoljstvo je uvijek kod žene, mi uvijek najveće zadovoljstvo da dobijem poklon. U svakom slučaju, dragi ljudi, predivni, evo ona, rekla bi se da je ovo stvarno njeno najljepše izdanje. Jeste, potrudila se, pa vidjet ćemo baraž šta će biti. Da li je stvarno trema, ono možda što je kod nje Trema je učinila presudno? svoje, to se vidi na njoj da je gotovo je mikrofon ispao iz ruke. Jeste, ali ima vremena da se pripremi za baraž, s Pa obzirom da vidit ću. se vratila u ovo takmičenje. Ja sam sigurno nju, vidimo se dalje sigurno. Upravo tako, Andreja.